Daniela, ono što mislim da je šteta što ste u situaciji da se borite za opstanak. To je prvo. Drugo, iznenadio me Topličanin. Ne samo dobrom igrom, već u nekim situacijama i malo grubom igrom, ali dobro, svako igra svoje. Ja se nadam da imamo šanse da ostanemo u ligi, vi ste to zaslužili. Imamo i znam da će moja ekipa da da sve od sebe, da pobedimo još ove dve poslednje utakmice, imamo Požarevac i Pančevo kući. Sigurno ne zaslužimo da ispadnemo iz Super B lige. Mi ćemo se potrudimo da damo sve od sebe i nadamo se da će da ostane. Ja ti čestitam. Hvala. Hvala publici. Da, celoj ekipi. Prenesi pozdrav. Bravo, Daniela. Hvala.